U toku radio emisije Sprdnja domaćin pomenute Stefan Karić najavio je Anu Jovanović i Sanju Grujić kao jahačice apokalipse, te su se njih dve naljutile i odbile da učestvuju. Sanja je nekoliko minuta kasnije došla do studija, ali je Karić izbacio napolje. Ne znam zašto su se uvredili, očigledno ne znaju šta znači jahačice apokalipse, rekao je Karić. Mi smo se šalili, ja sam želio da se malo zezamo, ali one odmah misle nešto loše, dodao je Miki. Niko nije mislio da su jahačice, ali neka bude kako bude, izjavio je Karić. Dobar dan, nas dve se ne stidimo ničega, samo da kažem nešto, to što je Sanja na vrata. Napolje viknuo je Karić i zalupio vratima. Ne znam čemu sve ovo, niko ništa loše nije rekao, ja sam samo pravio gluposti prošlih sezona, pa sam nosio nanukicu, ali sam sam sebi kriv, niko drugi nije. Ne znam zašto se Sanja uvredila, njih dve su same sebi to napravile. Meni je ona draga, ne družimo se, ali ne osuđujem je, govorio je Miki. Bezobrazne su, poletele su mnogo i digle su nos. Hteo sam da ih pozovem, a da se šalimo, a ona se sada ovako ponaša. Druže, ne morate, besno je Karić. Što se tiče mime, naravno da nije trebala to sve da uradi sa Krujom, ali neka bude da se zaljubila. Ona je ipak slobodna devojka. On sam za sebe kaže da je glup, onda nema šta da zamera njoj. Problem je što ljudi gledaju samo sebe. Ovde svi greši, to je potpuno jasno. Oni su zreli ljudi i moraju da znaju da ne mogu da menjaju onog sa kojim su, govorio je Miki.